Zdravo svima i dobrodošli. Evo, čini mi se da sam vam ostala dužna jedan video o svom iskustvu sa lalama ove godine, tačnije kako sam prošla sa njima, da vidimo sve šta je bilo dobro, a takođe i one loše strane, da kažem neuspehe ili promašaje. Tako da ostanite sa nama do kraja ovog videa. Prije nego što krenemo sa lalama, ja ću vas sada na početku videa zamoliti da se subscribe-ujete ukoliko niste. Time nam činite veliku uslugu i obavezno nas pratite i na drugim našim društvenim mrežama. Sedim namerno pored ovih kaskada jer su one bile veliki uspeh ove godine. Nazvala bih ih uspehom, s tim što i tu postoje neke bolje strane, neke lale koje su se mnogo dobro pokazale i koje su prosto blistale, a postoje i neke koje su se manje, da kažem, iskazale, manje su bile lepe ili su se, da ne kažem da je malo njihov kvalitet me razočarao. I evo, ja sam malo morala da se sklonim sa sunca, pošto sam izašla po najvećoj vrućini da snimam. Tako da, evo me u senovitom delu i ajmo na rekapitulaciju. Kao prvo, ja moram da kažem da je ova godina bila zaista čudna, da ne kažem jedna od najtoplijih koje ja pamtim. Malo pre sam proveravala tu vremensku prognozu na internetu i videla sam da je 11. januar bio najhladniji, kada smo imali preko dana -5, a noću -10. Inače, ovako temperatura, nešto tu bila oko 0, čak i iznad 0. Nekad -2, -3 preko dana pričam, a noćne takođe su se tako kretale, nisu išle, dakle, više od -10 ove godine nisu išle i to samo jedan dan. Da lale nisu uživale, nisu dobile ono što je trebalo da dobiju. I ja sam to veoma dobro osetila, naročito u onim saksijama koje sam sadila, ako se sećate, i koje sam ostavila da ih zaštitim još dodatno na terasi. Mislim, zapravo nije bilo apsolutno nikakvo vreme, nikakav mraz od kojeg je trebalo da ih štitim. Što je više, bilo bi bolje da sam tome što više izložila te lukovice, jer poslednji mraz smo imali negde u februaru, oko 10. ili 15. Jedan dan u martu je bilo -1, to se i ne računa, mislim. Verovatno se zemlja je već bila zagrejana. Tako da, znači, lale zaista nisu dobile adekvatan tretman. Naročito govorim o lalama u saksijama i u onoj mojoj gajbici, ako se sećate. Dakle, to je sve maltene propalo. Imala sam po par cvetova i pokazat ću vam posle kako izgledaju sada te lukovice. Baš izvadit ću neku da vidimo da li može da se iskoristi, ali teško. Malo sam promukla, grlo me malo boli. Ali evo sad, idemo redom. Prva stvar koju sam ja zapazila ove godine je da vreme cvetanja se nije poklapalo sa onim što su etikete govorile. Tako da, prve lale koje su mi cvetale bile su Clear Water. To je ona prelepa bijela lala koja je po svemu sudeći trebala da cveta negde u maju, aprilu, a ona je zasijala još krajem marta, početkom aprila i pokazala se kao rana sorta, a zapravo sam je očekivala mnogo kasnije. I ona je napravila jedan prelepi show ovde, zato što dok imamo pozadinu, dakle ovu ciglu, one bele lale, odnosno ti cvetovi beli, krupni, na čvrstim i visokim stabljikama su se nekako držale kao nekakve svetiljke i ta lala je predivno izgledala i u sumrak i u svitanje. Dakle, kad je onako slabija svetlost, bukvalno izgledalo kao da smo uključili ovde nekakve sjelice. Tako da, Clear Water mi je zaista bila prelepa. Odmah za njima takođe prelepi cvetovi Crossfire, jedna divna narandžasto-žuta lala koja je bukvalno žurka u bašti. Ako želite plamičke cvetova u onako jakoj crveno-narandžasto-žutoj boji, uzmite Crossfire. Super je i mislim da su mi sve cvetale. Treća odmah za njima takođe je bila Columbus. Columbus i Crossfire su bile malo niže od ovih Clear Water. Columbus lala sa roze cvetovima i belim ivicama je zaista
bila prelepa prateća. Ja znam da se sad tu možda ne slaže to naranđasto roze, da je bilo možda previše šareno, ali ja sam bila oduševljena ovim lalama. Zaista su bile nekako vesele, pravile su, kažem, kao diskoteku u Kaskada. Onda se za njima pojavila takođe prelepa lala Queen of Night. Queen of Night mi se naročito svidjela jer je bila isto visoka, imala je čvrste stabljike i cvetovi su zaista tamni. To je neka boja crnog vina koja se onako preliva i sjaji na suncu. Izgleda onako baršunasto, tamno, ljubičasto. Eto, ove 4 vrste bih zaista svima preporučila u svakom trenutku i naravno da ću da ih i dalje sadim. E sad, iskreno, jedno malo razočaranje mi je ovaj Kansas Proud. Kansas Proud sam ja očekivala da će biti bukvalno lala kao i Clearwater, da će biti tako visoka ili ako ne baš toliko visoka, nekako čvršćih stabljika i nekako postojanijih cvetova. Međutim, Kansas Proud ja jedva da sam primetila, a imala sam 40 lukovica. Evo, mislim da sada trenutno ih ima tu i tamo, ali već su na izmaku. Mislim da im je prosto prekratko trajao cvet. Iako sam ja mislila da će tu najviše da učini taj Kansas Proud zajedno sa Clearwaterom. Znači da će to biti neka gornja linija boja belih i tamno-crvenih lala, a dole će onda da se pojave Crossfire i Columbus. Pogrešila sam. I moram da kažem da takođe sve ove iz Club serije, a to su Night Club i Candy Club lala, su se ispostavile vrlo tananim i fragilnim, nepostojanim. Jedva sam ih primetila i jesu imale po 2-3 cveta, kao što i kaže etiketa i što obećava prodavac, ali nisu bile upadljive, kratko im je trajao cvet, prosto ja ih ne bih više sadila. Mislim da je to uvek u situaciji kada sadite lale koje imaju više cvetanja, prosto će biti slabije. Tako da to vam je neki da je mač sa 2 oštrice. S jedne strane kao kaže dobit ćete 2-3 cveta, 4-5, ali s druge strane verovatno će ti cvetovi biti slabiji i kraće će trajati. Pa razmislite o tome kada nabavljate lale. Nažalost, lalu Blue Parrot nisam videla. Trebalo je da bude u gredicama i u saksijama i nije se pojavila. Hermitage se pojavio u ovim kaskadama, ali takođe je bio vrlo neprimetan, slabašan i tek tako pokoja lala. Ne znam zašto kaskade su omogućavale bolje uslove za cvetanje lalama, ali ne znam zašto Hermitage nije cvetao. Honeymoon se u gredicama pojavio vrlo slabo. Jedna je bila jako tanana, neke su imale kratke vratove, trajale par dana i nestale. Krokus je u gredicama su cvetali. To nije bilo toliko loše, ali mislim da sam ih imala više nego zapravo što su procvetali. Iris reticulata jeste cvetao, ali sam naučila lekciju da moram mnogo više da stavim u jednoj saksiji, jer prosto na onaj način na koji sam ja rasporedila bilo je previše rupa između i nije mi nešto bila reprezentativna ta saksija za pokazivanje. Zumbuli su totalno izdali. Čak i one koje sam umeđu vremenu kupila i stavljala u saksije, ni oni mi nisu dobro procvetali. A tek ovi moji, tek nešto malo boje, kratki vratovi, cvetovi koji brzo venu. Negde su mi se čak i listovi onako odmah požuteli i kao da su izgoreli. A moram da kažem da sam ja to sve pravovremeno i zalivala. Nije da sam zaboravila, verujte mi. Ove godine sam zaista razmišljala i o suncu i o vodi, ali mislim da im je falio taj hladan period. Tako da, sledeće godine ja razmišljam o tome da neko vreme držim lukovice u frižideru. Moj frižider ima temperaturu na 6 stepeni. Jedno mesec i po dana da se drže lukovicu u frižideru, mislim da će im pomoći. Ne znam, znači svakako ove što sadim u saksijama ću držati u frižideru, a ove u bašti to ću posaditi, pa šta nam da univerzum, kako nam vreme spremi, to nas i čeka. A evo i ovih mojih žalosnih saksija. Ovo je bio Blue Parrot. Ajde da vidimo, evo samo su 2-3 izašle.
Imala sam ovdje još moguće retikulata, ne mogu da se setim. Da, jeste. Iris retikulata, to je bilo ok, ali kažem u nedovoljnom broju. Dobro. I ajde da vidimo. Ma da, lukovice su se prosto smanjile. I male, i raspadaju se. Nisu skroz mekane, ali ne, nisu za čuvanje. Ovo je bio zumbul Woodstock, koji je fino cvetao. Mislim, fino, onako. Ova lambada, da, nju isto nisam videla. To je to što nam je pružila. Ovo su bili muskari, oni su izašli. Evo ovdje lambada je krenula, stala, nigde nema. Ovo je aprikot perot. Do ovdje je stigo, nije se pojavio. Šta li je ovo bilo? Već smo izgubili etiketu. Nebitno što god je, nije tu Hermitaž. To je to. I evo, ovo je ona velika saksija u koju sam stavila svašta nešto što mi je ostalo od ovih scile. Dobila sam samo ovo jedan mini cvetić i to je bilo to. Ovo ništa, aprikot, Kansas. Ne, ovo je Kolumbus. Kolumbus koji je, znači, eto, Kolumbus koji je bio divan u kaskadama, ovdje nije uspeo, niti Kansas Proud. Tužne i žalosne saksije lukovica ove godine. I konačno, dobila sam već neko pitanje šta ću raditi sa ovim lalama, da li ću ih vaditi iz zemlje ili ne. Sad, koliko god se vi možda ne slagali sa tim, ja ovo vadim iz zemlje i ne koristim sljedeće godine. Tačnije vidjet ću po lukovicama, ali najverovatnije sve ove lale naredne godine ne bi cvetale. Tako je kako je danas sa lalama. Osim ako nemate lale iz Darwinove serije, to su nekakvi Darwinovi hibridi, ja mislim. To su jedine lale koje su se pokazale kao bolje u vraćanju narednih godina. Znači, mogu da se podrazumevaju kao neke višegodišnje lukovice. Sve ove ostale se više čak i ne tretiraju kao višegodišnje, već kao jednogodišnje biljke. Možda bih i pokušala da ih ostavim. Međutim, ja ovdje imam kap po kap sistem. Ok, ispod je ne vidi se. Ali ja ovo zalivam jer ovdje imam i ruže. Planiram da imam nekakav show i za vreme leta. Znači, ukoliko ne bih vadila, onda bih morala sad u jednom dugačkom periodu vremenskom da gledam u ove njeni laline listove koji će postati žuti i sve ružniji i ružniji. Ukoliko ih sad izvadim pa probam da ih čuvam, one još uvijek nisu sakupile dovoljno energije za narednu sezonu. Ukoliko ih ostavim pa čekam, znači neću moći da zalivam ovo. Prosto nije mi mesto dobro za čuvanje i zato ja neću ostavljati u zemlji niti čuvati. Ukoliko imate u bašti mesto koje ne zalivate leti i koje je osunčano, tu možete da ostavite pa da vidite da li će vam se vratiti. U suštini, lukovice koje su u obimu minimum 10 cm, one mogu da vam se vrate i naredne godine. A ove manje lukovice možete da odbacite ili eventualno da ih negde posadite pa da čekate više sezona da one same porastu i da dobiju taj obim. Ove godine sam imala show kakav sam imala. Delimično sam zadovoljna, nisam prezadovoljna ovim delom, jesam. S akcijama apsolutno ne. Za sljedeću godinu probat ću, dakle da ih držim malo u frižideru pa da vidimo da li ćemo onda da dobijemo to što dobijemo i neću ih više čuvati na terasi, niti ću ih čuvati od kiše, snega, znači ostavit ću ih tu na sred dvorište gdje će da ih bije i vetar, i sneg, i kiša, i sunce i da vidimo šta će da im se desi. Ja se stvarno nadam da ću jedne godine imati lepe lale u saksijama. Ovo da, nisam možda spomenula, narcisi ove godine nikakve. Zaista prosto je bila pretopla zima i za narcise. Pa, ja mislim da sam ovim
pokrila sve lukovice jasinje. Šou sa lalama je nažalost završen, ali sada se radujemo pretežno ružama koje nam cvetaju u bašti. Bliži nam se leto, doći nam dalije, cinije, kosmos. Imaćemo čemu da se radujemo, ja mislim. Još jednom za kraj, ukoliko se niste subscribe-ovali, klik subscribe, klik like. Komentarišite kako ste vi prošli sa lalama i da li su možda vama uspele lale u saksijama. Volela bih da znam. I ja vas sada puno pozdravljam i vidimo se uskoro u novom videoklipu o biljkama. Ćao!